Knjaževačka ulica uskoro bi trebalo da bude daleko bezbednija, najavljuje gradonačelnica Niša. Podsetimo, građani koji žive u Knjaževačkoj i okolnim ulicama nedavno su protestovali kako bi ukazali na nebezbednost ulice i učestale saobraćajne nesreće na pešačkom prelazu na uglu Knjaževačke i ulice Ilije Birčanina. U poslednjoj je vozač Audija niških registarskih oznaka oborio pešaka starog 46 godina, koji je zadobio teške telesne povrede i koji je prevezen u urgentni centar Kliničkog centra Niš. Ovaj pešački prelaz je ovde kao strelište za glinene golube. I tu su svakodnevno neke nesreće, sudari. To je trkalište, staza, jure. Tako da sam bila svedok mnogih saobraćajnih nesreća ovde i nažalost sa smrtnim ishodom. Na protestu su građani istakli da očekuju da do 1. septembra nadležni preduzmu odgovarajuće mere. U međuvremenu u Knjaževačkoj ulici počele su pojačane policijske kontrole, dok su radnici parking servisa nastavili sa iscrtavanjem izbledele signalizacije. Mi smo Knjaževačku ulicu još početkom ove godine razmatrali. U tom trenutku je za izgradnju, a to smo zajedno radili sa direkcijom i sa urbanizmom, dakle sa saobraćajcima, sa strukom što bi se reklo, bilo potrebno nekih 220 miliona za izgradnju pre svega razdelnih ostrva koje ta ulica bi trebalo da ima, pošto je postala jako opasna. Bez razdelnih ostrva vrlo je teško rešiti bilo šta u Knjaževačkoj ulici, osim eventualno dodatne signalizacije koja bi trebalo da upozorava vozače da smanje brzinu. Pre postavljanja razdelnih ostrva neophodna je i rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione mreže zbog plavljenja pojedinih delova ulica, kaže Sotirovski, i dodaje da će za te namene sredstva biti obezbeđena u budžetu za narednu godinu.